vas dvoje. Ja sam prišla sa Bojanom da ga smirim, naravno, iz najbolje namere. Nastavite, najbolje namere da ga smirim, zato što je prvo mogao da povredi najviše sebe, ne nekog drugog, jer je skinuo zavoj i ostali smo u konci. Hvala. Tako je. I onda sam prišla i htela sam da ga smirim, naravno, u tom trenutku on se jeste smirio, zato što, mislim, ja njega najbolje znam, velika greška, ne možeš marati čoveka, neće se smiriti sigurno. Mislim, najbolje je u stvari Slobodan da kaže svoju verziju, pošto njegova verzija je uvek najtačnija, on je uvek sve najbolje zna. Iskreno, mene stvarno ovo ne zanima, ako sam kriva, kriva sam, prihvatit ću krivicu. Ja sam rekla Slobodanu nakon toga svega da, što se mene tiče, može slobodno da izađe iz zadruge, ja više neću ošto da se... Ja neću, da, da bi to bilo najbolje, zato što ja stvarno ne smatram da ja treba da ugrožavam sebe, niti neki moj život sadašnji, zbog njega, zato što je on jedno neadekvatno govno i to je to, hvala. Teške reči, moram da se bez takvih...